Pulse 6. Bak şu titreme. Nere di mandolina? Che capello! Radimi mandolina, che capello! Io se sua bocca è sempre bene con la con noi. Sam sol červišnja, pokojna baba, hajduk Stanka. Oj, devojko, što ti viri budka, ja sam predratna institutka. Yeah, baby, sing the blues. Meni je lično Vojvoda Stipa rekao. Gospodjo, imate fantastičan rad nogu. Bolji je nego kod nekih Austrijanki, nego kod nekih Indijanki. Ja nisam ni Marija Antoaneta, nisam ni kraljica Lilizabeta. Ja sam babošnjavi. Yeah, baby! Sing the blues tonight! Pre 1000 godina ja sam se bavila kao prva podanica kraljice Kleofate. Ove fotopatre. Ovo tako zvane patre. Jednog dana Kleofata kaže meni: Višnja! Ja rekao: Šekle. Ona kaže: Višnja! Šekle. Kaže: Meni do sad je život. U reko, briga me se tiče. I meni je do sad je Jovo veterinar. Prva piramida levo. Samo me gazi. Samo me juri, samo me... opseda. To je ono, znate, opseda. A ima i ono, znate, opsida! Odem ja na pijecu, uzmem 4 dijamanta. Dođem na pijecu, tamo ovi drugovi oterali ove sa farmerkama, znaš. A tamo tezga do tezge. Ovako Miroslav Ilić, ovako Mitar Mirić, ovako, a bilo i zmija. Bila ova Vesna Zmija Mac. Znaš. Vidim ja zvečerke dobre, ali jeftine, ali skupe, ali jeftine, ali skupe. Ne mogu snimat televizije. Vidim ja druga tezga, kobre dobre. Al skupio u egipatskoj valuti. Vidim ja treća tezga, belauške jeftinju. U podne, kad je najjače sunce. Reko, dete, pošto dijalo? Kaže, 2,5 dijamanta, baba. Ure, ko odlično, zavati mi jedno 2,5 kila, dajde, malo. Ovde, ovde, gde su življe, malo, tu. Daj mi ovu, nemoj tu debelu. Daj mi malo tu, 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 zamote mi. Odveži mi te dve. A pare se, izvini. Daj mi još 3 ove, malim te. Kaže, baba, može 4 kile. Reku, može, dete. Pakuj, sine. Kaže, zapakuje mi ona tih 5 kila belaoški, znaš. A otrov sam kupila posebno u filter vrećicama u apateci. Pa se posle te zmije pune. Pa se uzima na svaki 6 sati po jedna zmija. To su ovi njihovi, znate, lekovi, znate. Ovaj, znate. Ma znamo, bre, znamo. Ovaj kobromicin, pa zvečibiks. Pa kobraksil, ima kobrocisa za temperaturu,
primam mambadon za glavu, znaš, i uvati me sve te zmije, odem kod kafatera i kažem, ne, truj se budalo. Pa kaže, čekaj Višnje, najdje da se pozdravimo, da se izljubimo. Rekao, da me balaviš, si normalna bre. Pa da posle u istoriji egipatskih naroda pišem, da smo bile sidalice. I tako se ona otrujem, i tako ja postanem kraljica Donjeg Egipta, uz pomoć nekih svojih prijatelja faraona koji su bili Bosanci, poreklo. Pa da, jedan se zvao Ramzo drugi, pa Himzo treći. Isto tako, pre 100 godina ja sam pevala u Milanskoj štali. U operi Sevijski barbari. Bila sam prva frizerka, znate. Jednog dana pozove mene Lord Harry Belafonte u u centralnu Afriku na čaj. To je ova Afrika, dakle nam izvoze centralno grejenje, znate. A ovo je Harry Belafonte, to je mali ove što je pisao ove Harry Belafonte, nove basne. Pa ga posle radnik Mrav zbog prodavanja demagogije oteru u penziju. Miran tamo. Da mi daš autogram izgledu posle. Ove, krenem je tako, dođem do džungle, a Lorda nigde. A nema ni Malbora nešto baš. Da. Nisam ni sanjala da džungla počinje kod Londona ovde. Ja tela preko zelenog venca, a tamo bila neka nacija, ova racija. Idem ja tako, idem, kad odjednom ispred mene iskoči jedan ogromantan gorila, model King Konga. I kaže mi onako, staneš mekerski, onako, i kaže mi onako, zaljubljeno. Ako molim? Kaže, šta mi režeš, brode, ko režiser? Šta si zapalio koranku ženevica tu? Ne bude poništim utakmicu sad ovde. On opet. Buter. Zapremo šerio sam. Pa rekao, takvi se bre vodaju kod nas na lancu, na vašaru. Gorila nijedan. Što nisi na poslu? Što ne čuvaš onog Gregora tamo? Ali on mene Kissingeriše uopšte. Ma ne motergetuje me, kak? Pa samo... Pa krene uvo. Ako nemoj tu vjeru, gdje ne znamo? On krene u drugo uvo, pa kaže... Ako nemoj tu mi je hetero, gdje ne znamo? On dođe od ozgo, pa kaže... Ako klima za ona... On stane jedan onako dlakav napred, pa kaže... Pljuješ mi, idiote. I taman kad sam mislila da će onda me pojede. Da me pojede, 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 pojede. Pa da, jedeš, jedeš, pa pojedeš. Taman kad sam mislila da će to, što sam kazala. Čujem ja od ozgo, evo i kamermani se smeju. Čujem ja od ozgo, dobro ćeš za ovo, pa, pa, pa. Pogledam gore, a neki momak obesio sajlu od lifta i ljulja. U podne. I kad mu se sajla oklembesila skroz do zemlje, vidim ja frajer da glava boli. Pa frizurica, pa šobota, znaš. Pa gaćice je namestio, znaš. Fura neki šminku neko, znaš. Tražim obuče.
do duše, samo je gačice, ima ovi strašno muče. Pa mišići, pa pornići, a mene uvatila neka vlažna klima. Piš, piš, piš. Kaže on meni, ja Tarzan, ti čej. Vlazi, molim se. Kaže, ja Tarzan, ti čej. Reku, od kad to je? Kaže, ja Tarzan, ti čej. Poslušaj, momak. Ja, Boga mi višnja, ti kako atješ. Ali on zapravo, pa sam ja Tarzan, ti čej, ja Tarzan, pa ti pa reku, lele, dunje, ranke, ja si ti dosad neki. Kaže, ja tebi upoznati sa mojim majmom. Reku, idu. Pogledam ja, a njemu između nogu izvijedno neko malo majmunče. Ureku, ljubi ga, baba njegova je slatko! A Tarzan počne da pokazuje onog majmuna. Pa kaže, čita, čita. Reku, tako malo, već čita, u Boga mi. Ja nisam i Marija Antoaneta, nisam i kraljica Lilizabeta. Ja sam soldier višnja. Yeah, baby, thank you for the blues tonight.